večeras ima iz naše kuhinje. Danas ćemo praviti slatko kiselo testo koje ćemo napuniti jabukama. Jabuke ćemo dinstati, a ako nam ostane testo, napunit ćemo i pekmezom. Da bismo zamesili testo, potrebno nam je dobra Simba, hvala. Potrebno nam je brašno, pavlaka, mleko, jaje, so, šećer, kvasac, ulje i potrebno nam je puter koji nećemo skroz rastopiti, ali ćemo napraviti da bude ovako kremast, kao što vidite. U jabuke može se dodati i orahe, možemo dodati i orahe ko voli, kod nas su mišljenja podeljenja. Sada ćemo pripremiti jabuke. Stavili smo 5 kašika šećera i stavit ćemo 20 g margarina da se to otopi i dodat ćemo sok od pola limuna. Mora tako. To ćemo omešati da se istopi. Sada se ovo istopi. Dodat ćemo jabuke. Šećer se blago topi. Snizila sam temperaturu. Nećemo ga karamelizovati do karamele one klasične, nego ćemo samo pustiti da se šećer otopi. Evo, kao što možete vidjeti, šećer je počeo da peni. Sada ćemo dodati jabuke koje smo isekli ovako na kockice. Spremili smo 3 jabuke i postepeno ćemo ih dodavati. Sada će se oni izdinstati. Da ću pogledati koliko dugo im je potrebno. Mešamo sve dok ih ne izinstamo, zato što može da se zalepi i da zagori jer ne dodajemo vodu ni ništa, ali same će jabuke pustiti svoj sok. Vidite kako lepo krčka. Znači, stalno mešamo dok ne postanu staklaste. Evo, dodali smo i preostalu količinu jabuka. I kao što sam rekla, samo mešamo sad. Vidite koliko ima tečnosti. To je sok od jabuka. I sve to treba da ispari. Hoću da vam pokažem koliko su soka pustile jabuke. Baš puno. Ali dobro, tako i treba. Zato ovako krupno režem da ne moram da ih rendam. Jer kad bi ih rendala, onda bi morala možda i da ih cedim ili pocrnele bi mi. Ovako odmah na dinstanje sa limunovim sokom i začinimo posle i bit će super. Evo, kao što možete primijetiti, skoro da i nema više soka od jabuka, skoro da su skroz izdinstane. Ali ipak ću ja to još malo zgusnuti
zato što mi treba da bude masa gusta, da mi ne bi curilo kad budem spremala pecivo. Jabuke su skroz izinstale, dobila sam onu gustinu koju sam želila. Evo, nema ni kapi soka od jabuka, a nisu se raspale. I to mi je bilo vrlo bitno da ostanu ovako u komadu. E, sada ćemo ovdje još dodati cimeta. I to sve po ukusu. To zaista ne može da se napiše. Ja ću dodati jednu pola kašičice kafene. Vi možete više, možete manje. Može da se doda i vanila, vanilni šećer ili šećer ili ekstrakt od vanile. Može limunova korica, muskatni oraščić. Sve što volite možete dodati, ali ja sam se odlučila da to bude samo cimet. Sada ćemo ovo ostaviti da se potpuno ohladi. I radit ćemo dalje. Spremili smo brašno. Sada ćemo razdrobiti kvasac. Dodat ćemo šećera. Opa, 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 odijaj. Šećera. Nalit ćemo sa toplim mlekom, ne smije biti vrelo, jer mleko ubije, vrelo mleko, vrelo, kad bi sipali, ubili bismo kvasac, testo nam ne bi naraslo. Nećemo čekati da nam se aktivira kvasac, zato što ima dosta šećera, pa će to krenuti svakako. Sada ćemo dodati ostatak šećera. Dodat ćemo mlijeko. Dodat ćemo pavlaku. Ulje. Jaje. Eh, kako sam ga već. Sada ćemo to promišati. Dodat ćemo i soli. I to ćemo promišati da ne bismo zaboravili. Jer iako pravimo slatko testo, naravno da sol moramo dodati. Ali se odnos šećera i soli menja. Stavi se naravno više šećera. E, sada ćemo očistiti drvenu vodeću. Sada ćemo dodati margarina. Vidite kako je, nije rastopljen, ali je jako mekan. Sada ćemo to zamesiti. Ne smije nam baš biti za ovu vrstu peciva što pravim, ne smije nam biti, lepo bi bilo da može biti jako mekano, ali neću moći da onda uradim ono što želim da uradim, tako da ću ipak malo, malo morati da zamesim tvrđe nego što bi. Ne tvrdo, ali ne tako mekano. Jednostavno, na kraju vidjet ćete. Za sad nam je dosta futera, mora sve da se očisti, dodat ćemo još brašna. Sada ćemo ovo dobro izmesiti, a jabuke smo pre ovoga iseckali, izdinstali, oni se hlade. Taman dok se testo zamesi,
I dok nadođe, ja se izvinjam, jabuki će se ohladiti. E tako, sada ćemo, ja mislim da je, još malo ćemo dodati brašna. Spremila sam kilogram. Pa ćemo vidjeti koliko ćemo potrošiti. Dodat ćemo još malo brašna. I sada ćemo uzeti ovo putera što nam je ostalo. Spremila sam, ovako ćemo ga u ruku, samo malo. I sada ćemo izraditi do kraja naše testo. I moći ćemo da radimo s njim. Dobro smo testo sad izradili. Sada ćemo ga još malo samo namasiti preostalim margarinom ili puterom. Ko šta ima, ko šta voli. E, tako. Sada ćemo ga ostaviti na toplo mesto da nadođe. Evo ima još, pa ćemo premazati. Ili ćemo premazati margarinom ili uljem ili puterom. Ili ćemo staviti na jednu kesu da nam se ne osuši, da se ne uhvati korica. Kraj. Zamešeno. Testo nam se podiglo, dvostručilo se. Sada ćemo ga prebaciti na radnu površinu koju smo posuli brašnom. Blago ćemo ga samo premesiti. Samo da bi ga oblikovali. Još malo brašna, samo nećemo preterivati, jer onda testo hoće da bude tvrdo. Sada ćemo testo da podelimo. Ne moraju to biti jednaki delovi. Jer ne znamo ni koje veličine u stvari hoćemo. U toku rada se sve promijeni. Sad samo oblikovati. I onda ćemo da odredimo veličinu. To je bar lako. Evo sad ćemo svaku ovu lopticu da razvaljamo. U obliku kruga. Sasvim dovoljno. Sada ćemo, evo vidite kako se lepo ohladio ovaj naš fil od jabuka. Sada ćemo na sredinu svakog kruga stavljati fila. Podelite sebi kolike veličine jufkice pravite. Ako su manje, manje fila. Ako su veće, više fila. Podelite ovdje koliko jufkice imate, toliko jabuka ili već kako. Sada ćemo spajati i zatvarati. Ovako. Lepo ovo zatvorimo.
Uzmemo malo brašna, okrenemo. Ovaj znači deo koji smo spajali ide dole. Još ga malo bolje zatvoriti. Znači ide dole. Sada ga rukom malo spljuštiti. Blago i blago preći oklagijom da nam se testo ne pokida. Sada ćemo se, mi treba da sečemo Simba. On se igra. On eto u rad. Usput mene čačka. E sad, sada ćemo seći. Evo ovako, vidite od kako je kao veličina ove špatulice. Ovaj, označit ćemo samo ovako njome. I sada ćemo, ako je ovo centar, skoro do kraja rasići. Skoro do kraja. Sad je malo nezgodno. E tako. E sada ćemo manje zasjeći. Ovako. Sada ćemo ovako uzimati ove krajeve i ovdje dole ih spajati. Ovako. A ovo malo spljoštiti. Evo ovako. Znači dole spajamo. A ovdje spljoštimo. Ovako izvrćemo. Dole spajamo. Ovdje spljoštimo. I izgledaju kao srcad. Evo, dole spajamo, ovdje spljoštimo. I, evo vidite koliko to lepo izgleda. Još malo ovdje dole da spljoštimo, da spojimo. Evo da napravimo još jednu, da pokažemo još jednu. Znači, blago obeležimo sredinu. Meni je tako lakše, možete i nožem. Ali ja zaista volim ovim. Oštro je. I mnogo mi je lakše. E, zato sam govorila da testo ne smije da bude jako mekano. Mada i ovo je dosta mekano za ovu vrstu motanja, ali eto, ne mogu baš da napravim tvrdo, onda neće biti lepo. Znači, zavijamo, spajamo. Evo vidite, vidite kako komadići jabuke lepo se vide. Spajamo, samo malo oblikujemo. Dole spajamo, ovdje oblikujemo. Dole spajamo, ovdje oblikujemo. I evo. Evo, završili smo naše slatko testo. Ja zaista ne znam kako će se to zvati. A sada ćemo premazati. Ovdje sam počela da mutim belance, šećer u prahu i samo malo limunovog soka. Ne treba tu nešto posebno dugo ni mutiti. Evo, mutili smo belance,
šećer u prahu i malo limuna. I sada ćemo premazati ove naše ružice. Ružice, cvetiće, srca, već ne znam kako će se zvati. Svaku ćemo premazati. U ostatak belanca što smo premazivali, sipat ćemo krupno mlevene, u stvari krupno seckane orahe. I sada ćemo stavljati na sredinu. Evo ovako. Samo ćemo ovako cediti. Jer ovo belance nam ne treba uopšte sad u ovim orasima, sem da ih malo poveže. Zato se nećemo truditi da ima belance nego oraha. Opet kažem, tu se može dodati sve po želji. Mogu se dodati suvo grožđe. U belance mogu da se doda i kokos. Ideja 1000. I tek čovjek kad počne da radi, onda mu pada na pamet. Evo, slatko pecivo smo. Tako će se zvati, slatko pecivo sa jabukama. Je gotovo, predivno je, miriše, ko voli jabuke i ko voli cimet, zaista je predivno.